Idrugari, dobrodošli na novi video i danas imamo Age of Civilization 2 sa Grčkom. I sećate se da sam prošli put sa Srbijom igrao i osvojio sam oko pola Evrope i tako nešto, tako da nisam hteo da nastavim da igram jer mi je bilo dosadno, bio sam sa Srbijom najjači na svetu, tako da bilo mi je dosadno jednostavno da igram, tako da sam odlučio sad sa Grčkom da nastavim i pošto sa Srbijom nisam osvojio ceo svet, nadam se da ću sa Grčkom da uspem, tako da ja ću malo da premotam ove poteze zato što će biti dosta dugački, a mi se vidimo malo kasnije. Ok, prošli su ovi potezi i uskoro ću da krenem da osvojim, samo prvo moram da poboljšam odnose sa nekim državama da me ne napadnu. Isto sa Rumunijom mi je obavezno zato što ne znam zašto, ali uvek kad igram sa Grčkom Rumunija me napadne ili sa Rumunijom Grčka me napadne. To je jednostavno tako stavljeno da se Rumunija i Grčka uvek mrze u ovoj igrici i uvek se napadaju, ne znam zašto. Isto i Rusija i Kina i Albanija i Makedonija. Ne znam zašto, ali je to tako stavljeno da da se te države uvek napadaju. Isto i Slovenija i Crna Gora. Inače, svi su poslali ovde oko 510 vojnika. Evo, Slovenija, Rumunija, Sirija je poslala 200 i nešto vojnika, Bosna oko 300, ne znam zašto, ali uvek pošalju i onda posle vrate. Ne znam zašto to sve države radi i obično po 510. Nisam siguran zašto, ali eto, dobro, ja neću to da radim zato što kada to uradim malo pare izgubim, mislim nije da pare izgubim, nego ovo sad mi je plus 3000 i onda će da mi bude malo manje kada pošaljem vojnike. Sad sam malo smanjio ovde da malo manje para dobijam, ali to je onda bolje za državu. Ok, ovako nek bude na 2000, tako nešto. Sa Italijom ću još da poboljšavam odnose, sa Turskom isto moram jer se sa njima graničim, a dosta su jaki. I sa Rusijom ovde, tako da mogu već da krenem da osvojim. Ajde, stavit ću oko 5000 ovako i da pošaljem pola ovde, pola ovde. Ok, da, evo. I sad ću ja napadnem Makedoniju prvo, pa ću posle ostale države. Mislim, krećem ovako obično od najslabije, ali ne mora da znači. Ponekad krenem i od jače. Ok, evo, Makedoniju sam završio. Uzet ću celo ovo, ok. Da, sad moram da asimilujem ovo, dobro. Sljedeće je Albanija, samo ću malo da sačekam pare da mi se skupe, zato što bolje da skupim pare, pa ću posle vojnike i sve ostalo, možda ću malo i da sagradim nešto, malo više para da skupim. Da, ići ću na... Da, isto, ovo video sam Republika Srpska ovde, samo to je pustoš, nije ničije. Ne znam zašto, ali tako je u igrici. To možete da platite malo da bude vaše, tako da ja ću opravno da dođem prvi do toga pa da, da platim da bude moje. I da, isto namestio sam, na primjer, da Albanija bude glavni grad Tirana, a u igrici je Drač, isto Švajcarsko i da bude Bern, pošto je u igrici Cirih. Onda ovo ovde teritorija da bude Jermenija. I ovde Krim da bude Rusija, to sam sve namestio. Malo sam izmenio mapu zato što tako i u stvarnosti jeste. Ok, to dok sam sad prepričavao, zaradio sam malo para, tako da mogu ovde negdje gdje imam malo više stanovnika da obučim tu vojnike i polako da se pripremim za rat protiv Albanije. Stavit ću ovde ovako ovoliko, ovde ovako, da, ok, sad sam podelio i mogu da ih, da napadnem Albaniju.
Oni se vole sa Gruzijom i Estonijom. Mislim, sa njima su poboljšavali odnose. Da vidim s kim se ja volim. Ja se volim sa Srbijom, Rumunijom i Turskom. Da, sa Rusijom i ne baš, ne znam zašto, jer sam poboljšavao odnose. Sa Rumunijom, Srbijom i Turskom se dosta volim i trenutno mi se poboljšavaju odnosi. Da, ovo sam sve osvojio. Mogu ovde, ok. I ovo sam osvojio. Tako da mogu sad primirje, pa ću onda da asimilujem. Ok, ovo je sad postala moja teritorija. Sad samo trebam da asimilujem. To je to. Mogu sad Crnu Goru odmah da napadnem. Da, isto primetio sam da se Crna Gora uvek mrazi sa Bosnom, ne znam zašto. Ali tako u igrici napravljeno da se neke određene države ne vole. Evo, mogu sad da kolonizujem ovo. Tu piše, tu ću malo kasnije kad dobijem malo više para, prvo ću da asimilujem sve ovo u Crnoj Gori, pa ću onda to da kolonizujem. Samo trebam ovo da asimilujem, ok. Ovde bih trebao još malo, ovako. Ovo neću da asimilujem, pošto je tu samo bolest. Ovo što je tačno 80%, to su se ljudi samo razboleli i zato što su se razboleli, onda trebaju da se asimiluje. Mislim, ne znam zašto je tako, ali ja neću to da asimilujem zato što onda bolest prođe i onda sam džabe asimilova i trošio pare. Tako da onda neću to da radim. Da, isto sa Bugarskom nisam poboljšavao odnose. Sa njima bih trebao jer su dosta jaki. Sa Italijom mi se poboljšavaju. Sa Turskom, Rumunijom i Srbijom isto. I sa Rusijom, dobro je. Zato što obično Rusija, sa Rusijom mi se baš teško poboljšavaju odnosi sa bilo kojom državom da igram, ne znam zašto. Ali vidio sam čak jednom da Turska voli Rusiju kad sam igrao sa Srbijom. Osvojio sam oko celu Evropu, tako nešto. I Turska voli Rusiju plus 50, a Rusija mrzi Tursku minus 50, tako nešto je bilo. I ne znam zašto, ali sa Rusijom se dosta sporo ovako poboljšavaju odnosi. Da, isto sad ovde će verovatno dosta malo stanovnika da bude. Evo, kolonizu i samo ću ovo da uzmem. Dobijem i malo vojnika na toj teritoriji, ali nije nešto previše. Ok, stavit ću ovde ovako. Pa čak i bolje i da sam to došao da osvojim, zato što malo manje vojnika mi treba da osvojim nego ovako. Da stavim, odnosno da kolonizujem. Sad ću u Banja Luku ovako i ovde ovako i to ću, tu ću da stavim, da osvojim Bosnu, a pre toga malo da skupim para, malo više u plus da ode, zato što ovako nisam baš u velikom plusu. Španija osvaja Italiju. A Italija osvaja Španiju. Da, Italija osvojila pola Španije, Španija skoro pola Italije. Da, znači Italija previše vojnika poslala na Španiju, Španija previše na Italiju. Mada dobro, Italija se ovamo brani i Španija se ovamo brani. Sa Italijom poboljšavam odnose, sa Španijom se ne volim, pošto su oni u ratu sa Italijom, a ja se volim sa Italijom. Sad ovde imam još malo da poboljšam, sa Srbijom se skroz volim, plus 100, tako da sa Srbijom bih mogao da uđem u savez. U stvari ne, ajde malo kasnije ću sa Srbijom u savez, a sad ću još da osvajam ovde. Skupit ću još malo para pa ću onda da napadnem ostale države. Da, prvo ću Bosnu jer sam tu stavio vojnike oko nje. Samo moram da proverim da se ne mrazim sa nekom državom sa kojom se graničim, zato što onda može da me napadne odjednom i da me osvoji. Znači, Hrvatska, sa njom se graničim, sa njima je ok, sa Turskom se volim, Bugarskom se volim, sa Srbijom se volim, sa Bosnom sam u ratu, to ću sada osvojim. Sa Austrijom se baš i ne volim. Tako da
trebam sa njima da poboljšavam odnose i sa Mađarskom isto. Ok, osvojio sam sve ovo. Očekivao sam da će Bosna više vojnika da ima, ali u stvari zato što nisu imali Republiku Srpsku, onda su manje para dobijali po potezu. Tako da nisu baš puno vojnika imali. Ovo mogu još malo samo da asimilujem. I još jednu ovu teritoriju. Izvinite, morala sam na trenutak samo da pauziram. Za to vreme sam malo i pare skupio. I uskoro ću da krenem da osvajam i Hrvatsku, pa ću onda Sloveniju, pa Bugarsku, pa možda Rumuniju, pa Mađarsku. Uglavnom, kao što sam rekao, se sjećate da sam pričao ovo da Albanija obično napada Makedoniju, onda Slovenija, Crnu Goru, Crna Gora, Bosnu i tako dalje, onda i Grčka Rumuniju, a i ovo Rusija napala Kinu, ili je Kina Rusiju, ne znam ko koga, ali uglavnom, evo, u ratu su, kao što sam i rekao, da uvek budu u ratu, i sad su Kina i Rusija u ratu, i za sad Rusija osvaja Kinu, Severna Koreja je osvojila, ova je Južna Koreja je osvojila južni deo Severne Koreje. Japan je u ratu protiv Republike Kine, odnosno Tajvana. Reći ću Republika Kina, ovo je samo Kina, odnosno Narodna Republika Kina. A Kina je u ratu i sa Rusijom i sa Indijom. Sad šta se još desilo? Egipat je završio rat sa Libijom i osvojio veliki deo. U Evropi skoro ništa, samo ja izgleda ratujem u Evropi. Odnosno Španija i Italija, da, to sam zaboravio. Holandija u stvari osvojila tri teritorije od Belgije, završila je rat sa Belgijom. Bila je u ratu protiv Portugalije. Francuska je obično u ratu protiv Nemačke, evo trenutno nije, ali moguće da krenu u rat. Tako da, eto, to se otprilike desilo u svetu dok sam ja ovo osvajao za 150 poteza. Tako da, obučit ću vojnike ovde da napadne Hrvatsku, pa ću onda da, kada osvojim to, da nastavim dalje da osvajam. Ovde u Banja Luci mi čak i ne treba nešto previše vojnika. U Budvi bih mogao ovako oko 1000. Iz Banja Luke ću malo ovamo, jer ću tu odatle da pošaljem u Split ove moje vojnike iz Mostara. Tako da, ajde, mogu da krenem u rat protiv Hrvatske. Oni se vole sa Švajcarskom, samo da se sad ja ne mrazim sa Švajcarskom. Minus 21, ok, nije nešto puno. Odavde ću u Dubrovnik, odavde u Split, ovde u Zagreb, malo u Rijeku. I da, eto, to je to. Osvojio sam sve ovo, sad ću samo u Cazin ovako za svaki slučaj. Ako mi osvoje Cazin, mada vidim da neće, pošto imaju samo 200 vojnika tu. Ok, iz Pule su malo poslali, ali evo, osvojio sam ja sve to. Mogu da skupim vojnike, ne znam gde ću, ovamo na granici sa Slovenijom, pošto ću Sloveniju da napadnem. Primirje sa Hrvatskom, uzet ću sve, jer mogu sve da uzmem. Da, Slovenija je sljedeća. U stvari ovako, se mrzim sa Slovenijom, pa onako. Mislio sam da pošaljem ultimatum Sloveniji, da ili da budu moji vazali ili da ih osvojim, bolje da ih osvojim. Da mi daju njihovu teritoriju, pa ako to odbio ja da ih napadnem. Da pošaljem ultimatum, na primjer kažem imam toliko i toliko vojnika i oni ako imaju manje, oni mogu, mislim mogu i da ako imaju manje da kažu ovako da odbiju to. Mada većina država prihvati ako ima manje vojnika. Tako da mogao bih
Sloveniju sad da napadnem, odnosno ne znam da li da napadnem ili ultimatum da pošaljem. Ajde napašću, nema veze. U Mariboru će verovatno da imaju malo više vojnika. Ne, neće. Nisu imali puno, očekivao sam malo više da imaju, ali okej. Okay. Sirija mi je objavila rat. Sa njima mogu samo primirje, pošto ne želim da osvojim sa teritorije, jer se tamo ne graničim sa tim teritorijama. Da se graničim, pa bi možda i nastavio rat. Okej, okay. Prihvatili su primirje. Tako da osvojiću, odnosno neću da osvojim, nego ću da asimilujem ovde Sloveniju. U Bosni se još asimiluje, a ja već napoju osvojio Sloveniju. Sledeću ću Bugarsku da napadnem, da. Poslaću i odavde malo vojnika ovde u Skoplje. Sad mi Sirija poboljšava odnose, znači pošalje mi uvredu na početku, malo kasnije mi objavi rat. Ja pošaljem primer i oni prihvate i krenu da mi poboljšavaju odnose. Možda jer su tek sad videli koliko sam jak. Trenutno sam 16. na svetu. Poslaću ovde malo vojnika, okej. Okay. Azerbejdžan mi poboljšava odnos, oni se vole sa Rumunijom. I ja se volim sa Rumunijom, ček samo da vidim. Volim se sa četiri države, pet, ako se Rusija računa, možda i Moldavija. U stvari ovako, u dobrim odnosima sam sa Velikom Britanijom, Italijom, Austrijom, Mađarskom, Srbijom, Bugarskom, Rumunijom, Turskom i Rusijom. A volim se sa Turskom, Bugarskom, Srbijom, Rumunijom, Italijom i Rusijom. Sad ću vidim. I piše Izraelom, to nisam znao da se sa njima volim. Volim se sa njima, a to nisam ni znao. Pa verovatno su mi oni samo poboljšavali odnose ovako. Još ništa nisu osvojili, obično se tu nešto desi. Da, vidio sam jednom da Palestina osvojila celu Tursku, ali posle se Turska obranila. Kao što sam i vidio da je Haiti osvojio Grenland i da su Filipini osvojili celu Indiju. Ne znam zašto je to tako. Indija je ovo osvojila. Indija je osvojila veliki deo Kine i Rusija isto. Peking je trenutno u Rusiji, evo ga ovde Peking. U Rusiji je Indija osvojila baš veliki deo, čak nije ovoliki deo, nema Indija, a ona je toliko osvojila. I ja ću uskoro da se pripremim za rat protiv Bugarske, da taj deo osvojim. Ovde ne moram ni da poboljšavam, ponegde ne moram. Zato što se previše već volim, da. A i Bugarskoj ću da objavim rat. Okej. Ovde ću malo vojnika da obučim, možda još malo ovde u salonu. Čisto za svaki slučaj. Ovde ovako. U Skoplju ću malo. Ovde. Ovde ovako ostalo u Skoplje. I ostaću malo ovako, okej. Okay. Sad sam otišao u plus, sad dobijem pare. Tako da uskoro bih mogao da napadnem u Bugarskoj, ide od 200 tog poteza, pa ću onda da napadnem. Čisto malo pare da skupim za svaki slučaj da imam pare. Ako me neko drugi napadne pa da mogu da obučim vojnike. U stvari, ajde još malo ću. Do 211. 210. na 11. Ok, Vijetnam je poslao uvredu, oni su dosta jaki, oni su 13. vojna sila. Ok, sad je 210. potez i mogu da objavim rat Bugarskoj. Ovde ću malo oko 3000, 3500, tako nešto. Ovde ovako. U glavnom gradu sve države obično imaju dosta stanovnika, odnosno vojnika. Bugarska sad nije imala nešto puno. Mislio sam da će mnogo teže sa Bugarskom da bude. Jer je obično teško ovako, imaju dosta vojnika, ali evo sad nemaju puno izgleda. Imaju ovamo 5000. Da, onda ću da pošaljem evo odavde ovde. Ma dobro, ja imam 7000, tako da imam više od njih. Ok, ovako sad verovatno će ovde napadnu.
bar mislim da će to da se desi. Odavde mogu ovde malo, ovo ovamo su osvojili, da, znao sam da će ovamo. I osvojit ću sad i ovaj deo, da. Ok, znači osvojio sam sad celu Bugarsku. Mislim da bi to da bi mogao Rumuniju da napadne, znači to je to sa Bugarskom. I sledeću, ne znam da li Rumuniju ili Mađarsku. Bolje mi je Rumuniju zato što posle moram sa Mađarskom neću prvo zato što je ona slabija od Rumunije. Da, mnogo je slabija, odnosno Rumunija je mnogo jača, a ne da je Mađarska mnogo slabija. Zato što posle imam, ako osvojim Mađarsku, i ovde se graničim sa Rumunijom, a i ovde dole. I onda moram vojnike svuda ovamo oko Rumunije da stavim. A ako stavim ovamo sa Mađarskom, ne moram nešto previše da pripremim. A Rumunija je mnogo jaka, tako da bolje da pripremim dosta vojnika na samo jednoj strani. Primjer je sa Sirijom je isteklo, Irak mi sad poboljšava odnose. Mislio sam da je opet Sirija, zato što imaju slične zastave. Pa sam mislio da je opet Sirija. Ok, mogao bih Rumuniju sad. Samo ću malo da sačekam da dobijem pare, tako da ajde vidimo se malo kasnije kada se asimiluje ovo i kad se pripremim za rat protiv Rumunije. Ok, malo sam vojnik ovdje pripremio, ali sam video da Rumunija ovdje ima 19.000 vojnika i ovdje još po 3.000 i nešto. Uglavnom, Alžir me napao i onda sam ja ovo poslao Maroko, Mauritaniju, Egipat i Tunis u rat protiv Alžira i oni su prihvatili da uđu u rat protiv Alžira svi. Pa evo, vidite šta se desilo sa Alžirom. Uglavnom, oni su imali cijelu Libiju. Osvojili su ovaj deo, ne cijelu Libiju, nego su ovaj deo osvojili koji Egipat nije. Tako da, Egipat sad ima veliki deo Libije, skoro ceo. Ovde ima ove dve teritorije. Sad je glavni grad Libije Jakovski, a tako je prezime ovog koji je napravio ovu igricu i on je tako nazvao tu pokrajinu, mislio je da niko neće da vidi. Da, Francuska je ušla u rat protiv Nemačke, a i rekao sam da mislim da će to da se desi. Ovde je Švedska, šta je ovo? Norveška, ok. Ovo je Poljska i ovo je Poljska. Švedska i Poljska su u ratu protiv Norveške i sad Norveška ima samo 4 pokrajine. Ovde je jedno, Vaco, i gore ovde je Svalbard. Španija je i dalje u ratu protiv Italije. Sad šta se još desilo ovde? Holandija ovdje ostala, znači u Evropi skoro sve ovako ostalo isto, u Evropi skoro niko ne ratuje. Indija i Rusija osvojili skoro celu Kinu, ovdje su dve pokrajine Kine ostale. Kina je sad i u ratu protiv Japana. Ja sam trenutno peta svjetska vojna sila. I za mene su Indonezija, Francuska, Brazil, Japan, Turska, Vijetnam i tako dalje. A ispred mene su Meksiko, Amerika, Rusija i Indija. Šta se desilo sa Meksikom kad se toliko podigao? Amerika je osvojila celu Kanadu i dalje je u ratu protiv Kanade, a Meksiko je trenutno u ratu protiv Amerike i osvojio je veliki deo Amerike. Zbog toga su i Amerika i Meksiko dosta jaki. Kuba je isto u ratu protiv Amerike, da, Amerika u ratu protiv tri države, Meksiko samo protiv njih i Kanada isto protiv njih, tako da u Severnoj Americi cijela Severna Amerika u ratu ovde, ako ne računamo ovde Nikaragvu i ovu Srednju Ameriku. Tako da u Evropi, ako pogledamo ovako, skoro se ništa ne dešava. Ovde u Aziji Turska osvojila celu Siriju.
U Aziji isto, Indija i Rusija, Kinu celo i to je to otprilike. Ništa posebno se nije desilo. A ja ću još malo da se pripremim ovde za rat protiv Rumunije, zato što oni imaju baš dosta vojnika, tako da isto gradio sam malo u Atini. Trenutno sam četvrti. Sad je, ko je to toliko opao, Meksiko. Meksiko je sad 13. a bio je četvrti. Da vidim šta se desilo sad ovde. Amerika je osvojila skoro ceo Meksiko, a Meksiko oko pola Amerike, znači ovde celu Kaliforniju, Nevadu i tako dalje. Da, isto planirao sam da snimim osvajanje cele Amerike sa Kalifornijom. Znači onako ima Kalifornija, Nevada, sve te države u Americi, onda krenem da osvajam. Da, ovdje imam još malo, stavljat ću ovdje samo istraživanje. Ovdje ne moram nešto puno, mogu više ovako ovdje i ovamo ovdje. Ovdje ću isto ovako malo da obučim i mogu bih da krenem u rat protiv Rumunije sad. Sa njima se volim, ali oni se vole sa Turskom. Mislim, dobro, i ja se volim sa Turskom, mogu i ovako da poboljšam odnose. Tako da objavit ću rat Rumuniji. Ok. Znači mogu ovdje ovako malo i ovdje malo i ovdje isto. Onda i ovdje ću ovako. I ovdje. Ok. Dobro. Da, znao sam da će ovdje da imaju dosta vojnika, zato sam se i pripremio ovako. Tako da, nadam se da ću da osvojim, zato što imam i ovako dosta vojnika, ukupno oko 20.000, a oni su istrošili one svoje sve vojnike koji su imali, koje sam video da imaju i pripremio sam se za to. I onda su sve poslali ovamo na jednu teritoriju, sad su ovamo poslali još vojnika. Ok, ajde onda, ovdje ću pola, ovdje malo i pozadi malo ako me napadnu. Ok, osvojio sam tu teritoriju. Evo sad bih mogao ovdje, mislim da nemaju puno, da. I primjer je sa Rumunijom. Mogu bih, ako mogu, da uzmem sve. Mislim da mogu, da, verovatno. Da, mogu sve da uzmem. U sljedećoj epizodi, mislim da bi ovo trebao kraj epizode da bude. I u sljedećoj sam planirao ovako Moldaviju, pa onda Mađarsku, pa Austriju, Slovačku, Češku, pa Švajcarsku, pa bih onda mogao Italiju, da napadnem Italiju. Naravno, ako neka od tih država ne napadne drugu, na primjer, ako Poljska osvoji Češku, onda neću Češku, nego ću samo ovdje Slovačku, Austriju, Mađarsku i ovamo Švajcarsku, pa ću ja nastavim. Tako da, ajde samo da pošaljem primjerje Rumuniji. Ok, prihvatili su. Tako da asimilovaću prvo ove teritorije sve koje imaju. Mjanmar mi poboljšava odnose. Koliko teritorija mi je ostalo? 3, ok. Evo još malo ovdje imam. 1, 2, 3. Ok, još jedna teritorija. Samo da skupim još malo para. Evo ga, plus 8.000 mi je balans trenutno, što je baš dosta. Tako da to bi bilo to za ovaj video. Inače, prva sam svetska sila ispred Amerike sam trenutno. Tako da to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidao, ostavite like i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem. Ćao!